Sad, je li vas iznenadila pobjeda u Kladuši? Pa iskreno rečeno nije me iznenadila pobjeda zato što je mene, iza mojih leđa je bilo 6 stranaka. Svi su oni rekli izdaćete ovaj, izdaćete SDA, izdaćete SDP, izdaćete NIP, izdaćete naša stranka, izdaćete... Nije me niko izdao, pazite. Skoro 8.000, nešto malo manje od 8.000 glasova sam ja dobio. Pazite, Boris Horvat je dobio u Velikoj Kladuši od 99,99% Bošnjaka je dobio nešto manje od 8.000 glasova. Znači 49, ne znam koliko, 50%, 49,50% je dobio od svih da kažemo koji su izašli. Da, izlazići, da. Znači nije vas iznenadio rezultat? Nisam mislio toliko da ću dobiti. A bili ste ubeđeni da ćete pobijediti? Ne, nisam sumnjao jednu minutu. Nisam sumnjao ljude. To su moji prijatelji, ja sam s tim ljudima odrastao, živim. Svaki dan se vidim. Da li to bilo u kafani, da li to bilo znači svaki dan se vidimo. Mislim, ne vidimo se u Domu kulture, pošto ga nemamo. Pa upravo to sam saznao u razgovoru sa ljudima iz Kladuše pripremajući se za ovaj razgovor. Kažu, nemate Dom kulture? Nemamo. Imali smo ga prije 15 godina, pa nemojte, imali smo i njega, kako ne. Kino nema? Pa nema. Nema kina? Pa bilo je prije 15 godina. Imali smo. Kažu, sad kad djecu žele da odvedu u kino, idu pa idemo do Bihaća, nije to... Pol. Pa do Bihaća, nije, odeš malo tamo do Bihaća, pojedeš nešto, popiješ, pojedeš ćevape, vratiš si dijete, pogleda film, popiješ par piva ili par sokova, kako ko šta pije i vratiš. Onaj ko može, pazite, onaj ko ima pare. Ali, zapamtite da... Vi imate pare? Ja imam pare, ali nema 80%, drugih 70%. Pazite, ja uvijek kažem da Bog da ja bio najsiromašniji čovjek u najbogatijem selu. Ne daj Bože biti najbogatiji u najsiromašnijem selu. Ne može dati svima. A to se dešava sad kod vas? To se dešava i kod mene. Vi imate firmu? Imam firmu, 125 radnika zaposleni u Bosni i Hercegovini. I vaš izvoz je kao budžet? Pa malo je veći trenutno. Oni kažu da nije. Malo veći vaš izvoz? Malo veći od budžeta Velike Kladuše, jer oni kažu da nije. Kao da je 28 puno više od 17. Jeste puno više od 17. Znam ja to jest, ali nije napravite 28. Napravite 13 ili 14. A ja ću napraviti 20 ove godine. Kako? A prošle godine sam napravio 17. Vaša firma? Moja firma, da. A kako ćete... Više se nemate vremena baviti firmom. Ne, ja sam već 2 godine nabavim firmu. Dobro, kažete napravit ćete. Napravit će moja firma. Ona je dalje moja firma. Jedno da je moj sin. Nemam ja imam jednog sina, nemam 2. I 90% izvoz? 90% izvoz, Europska unija. To je sve, kompletno. Amerika, Australija, Kanada, znači vodimo sve. Plastična stolarija, je li tako? Plastična, aluminijska stolarija, staklene fasade, znači sve što radimo. Nešto što... Da ne preo reklamu sad ovdje, da ne bude... Pa pitali ste me. Pitao sam vas kao biznismena. Nemojte mi to naplatiti. Dobro, nećemo naplatiti, ali nemojte da mi pogledati film.